Za sportske aktivnosti dece sa autizmom neophodna je stručna podrška. Stoga je Udruženje za pomoć deci i osobama sa autizmom Govori glasno zatražilo podršku Sportskog udruženja osoba sa invaliditetom Zajedno i oni su zajedno organizovali sportsko druženje povodom Svetskog dana osoba sa autizmom 2. aprila. Ipak ova druženja nisu ograničena na samo ovaj dan i povod, već će u toku cele godine mališani i malo stariji moći da se 3 puta nedeljno oprobaju u sportskim aktivnostima u sali Doma učenika u Vranju. Radimo razne poligone, radimo na motoriku, na koordinaciju, što je veoma bitno za njih, za njihov razvoj. Trebalo bi sve, što više raditi na njihovoj socijalizaciji, što je kod njih posebno izraženo kao nedostatak. Mi se trudimo da na 3 puta nedeljno imamo treninge, da na svakom treningu ispoštujemo, posvetimo im vreme, pažnju, tu su i roditelji sa njima, tako da mislim da to ide u dobrom pravcu. Sport je za decu sa autizmom vrlo značajan, pre svega zbog, kako smo čuli, razvijanja motorike. Timski sportovi su za njih posebno izazovni, pre svega zbog komunikacije i društvene interakcije. Redovna vežba sprečava dobijanje telesne mase, a ima i terapijske koristi. Pre svega kroz igru razviju neke motoričke sposobnosti, onoliko koliko u njihovoj mogućnosti to dozvoljeno. Tu je pre svega napravljen jedan lepi poligon da preskoče neku prepreku, da se provuku kroz neki obruč, da malo puze, skaču, radimo neke vežbice, trčimo. U suštini njima to puno znači. Da oni prvo osveste svoje telo, onda se to vremenom, kao i kod bebe kad se razvija, prvo puzaju, pa ne znam, bauljaju, pa prohodavaju i razvijaju na taj način sve ostale funkcije i govor, i komunikaciju, i socijalizaciju, i igru, i sve. Kod naše dece je to sa zakašnjenjem zbog problema koji imaju i naravno ima koji su motorički spretni, ali su većina dosta motorički nespretni i ovo je jedan vid podrške koji im puno znači. Ove aktivnosti realizuju se uz podršku grada Vranja koji je obezbedio sredstva za ove namene, te će deca u toku cele godine moći da uživaju u zajedničkim sportskim aktivnostima i sa decom iz udruženja, ali i sa ostalom decom, s obzirom da su časovi otvoreni za svu decu i održavaju se ponedeljkom, sredom i petkom.